ako bliže se novogodišnji praznici, kako je biti u Beogradu ponovo za praznike posle dosta vremena, pošto si prošle godine uglavnom igrao u inostranstvu? Jeste, sad prvi put, kako se kaže, sam tu, tako da, mislim, šta da kažem, gužva, nisam navikao na ovu gužvu, gde god da krenem, uvati me gužva, tako da sam malo i nervozan što se tiče toga, ali ono, dugo nisam bio tu, tako da mi prija to malo, euforija pred novu godinu, praznike, tako da, ono, sve okej. Okay. Imaš li nekih posebnih želja što se tiče, ne znam sad, hrane, pošto si eto u Srbiji za novu godinu, pa nekih posebnih želja za tu noć? Uglavnom, ono, hrana ko hrana ide meni, kroz celu karijeru jedem istu hranu, tako da nemam tu neke posebne želje, ali uvek se ono za novu godinu, ajde kao malo opustiš se više, ajde pre svega mislim na to slatko nešto, pojedeš malo više slatkog, ali ovo hrana ko hrana je uglavnom sve ista. Koliko tvoji porodici i deci znači što će biti u Beogradu za novu godinu? Pa znači i što su ovde, što smo tu malo, bliže smo porodicama, tako da i oni uživaju malo, sad su više i s nama i sad Deda Mraz, ono, vole to, sad su malo stariji pa sad razumeju, tako da sad je slikanje, pa jedan Deda Mraz, drugi Deda Mraz, paketići, sve to malo drugačije nego kad si preko. Tako da sad srećni su i samo traže kad će Deda Mraz, kad će Deda Mraz. Da li ćeš ti biti Deda Mraz? Šta traže od tebe za, eto, za novu godinu? Je li imaju neki posebnih želja? Ja sam, kad su bili manji, ja sam i bio pravi Deda Mraz, ali sad kako su stariji, sad gledaju slike pa se provalili da u stvari tata bio Deda Mraz, a tata objašnjava pa to je Deda Mraz, on dolazi iz daleka, tako da pa oni, ono, nešto su imali neki razgovor sa mamom, to napravili su spisak, tako da, mislim, ja sam tu da kupim, a Deda Mraz će da da poklon. Da li ti imaš neke posebne želje za novu godinu? Pa nemam, ja sam uvek da smo živi i zdravi, to je to što se tiče želja mojih. Već si negde skoro godinu dana ponovo u Beogradu, u Partizanu, kako ti izgleda sve to za ovaj period? Pa, izgleda dobro. Mislim, ja sam već bio tu ranije, tako da sve ja znam kako to funkcioniše. Nije mi prvi put, tako da, ono, sve kao što je bilo ranije i, ono, navikao sam se, mislim, na sve to. Sad se može se reći među starijim igračima ovde u Partizanu. Pa, jesam, među starijim, možda ima dva, ne znam ko je stariji od mene. Možda dva igrača starija, tako da, da, sad sam najstariji, prvi put sam bio najmlađi, sad sam najstariji. Tako da, ono, godine prolaze, tako da. Da li deliš savjet ovim mladim? Ma naravno. Koji dolaze, da li traže pomoć i tako dalje? Naravno, delim savjet, ima baš dosta mladih igrača, tako da uvek pričam, uvek razgovaramo i zanima ih šta kako, tako da, a imam dosta toga da im i kažem i objasnim, tako da. Kako si zadovoljan prvim delom sezone? Da li misliš da je nešto moglo bolje? Pa, moglo je bolje, pošto, ono, vidi se po tabeli da je da je ta neka prednost koja je Zvezda, Zvezda ispred nas, ali, mislim, ima još cela polusezona. Bitno je da se spremimo, ja uvek kažem da dam maksimum, da probamo što bolje da igramo i što više bodova da osvojimo. Ali uvek može bolje, naravno. Osim za domaće prvenstvo, kako smo želje za Evropu? Pa imamo tu utakmicu, nama su želje da prođemo dalje, tako da i spremamo se da tako i bude, tako da vidjet ćemo šta će se desiti. A koliko ti znači saradnja sa Goranom Petrićem od kako je došao na klupu Partizana? Pa znači mi, mislim svaki trener koji je tu može da se nauči nešto novo od svakog trenera, tako da on je došao u nezgodno vreme. Ono, ekipa je bila malo u loši rezultati, tako da on nas je podigao malo i krenulo je to sve kako treba. Tako da sad smo počeli pripreme, sad opet iz početka. Sad i on vodi pripreme i nadam se da će biti sve bolje i bolje. Kažeš, kada si bio prvi put u Partizanu, bio si najmlađi, sada si najstariji. Šta se po tebi promenilo u odnosu na ranije i sad u Partizan? Pa, da li se nešto? Mislim, sve je to isto. Partizan, pobede, titule. Znači, to je Partizan uvek tako da, ono, i prvi put i sad isto razmišljanje.
igraš u Partizanu u velikom klubu, zna se šta je prioritet, tako da tako je bilo i prvi put i sad. Što se tiče toga, ništa se nije promenilo. Ako se gleda tvoja kolekcija trofeja, stvarno ovako je mnogobrojna. Da li znaš koliko imaš trofeja? Pa znam, mislim da je 23, tako da... Ono, i to sam vidio negde na internetu, pošto nisam znao tačno koliko, ali mislim da je 23. Možda da se nađe još jedno mesto za još jedan trofej. Naravno, uvek ima mesta. kako se sad sećaš tog perioda tvog u Olimpijakosu i Benfici ranije? Pa mi, ajde, u Olimpijakosu sam bio 2 godine, malo više od 2 godine. Bilo mi lepo, stvarno, živjeli smo u Atini, za nas je Atina baš prelep grad za život, ajde, fudbalski, sve okej, nego smo, ono, i za život je jako lepo, klima je lepa, blizu si Srbije, tako da, bilo nam je lepo. I onda kad smo otišli u Portugal, to je ipak malo dalje. Ajde, prva godina je bila onako nešto se nismo baš navikli i onda u druge godine nam je sve nešto krenulo lepo, pa deca, pa ovo, pa ono i tamo sam se zadržao, Boga mi, 7 godina. Tako da Lisabon, ajde, to su 2 grada koje baš volim, aj tu sam i bio najveći deo karijere, sam bio u ta 2 grada. Videla sam ranije da si izjavio da je tvoj otac rekao kada ćeš da nosiš prave boje zbog Olimpijakosa i Benfike. Da li je sada zadovoljan bojama? Pa da, on se šali. Tata je kao tata, on partizanovac, tako da ja gde god sam krenuo, nekako sve crveno-belo. Pa smo se baš šalili. Da, sad je on prezadovoljan. Kaže, ta boja najbolje stoji. Reku, evo ti, sad sam tu, tako da... Da li i naslednici isto vole crno-bele boje? Pa da, mislim, da, i ja, i porodica, i deca, to je već od malena, kao što sam ja od malena bio učen za koga treba da se navija, koga da voliš, tako i moja deca. Tako da, crno-bela je za nas, ono. Tokom karijere u reprezentaciji imao si priliku da sarađuješ i sa Sinišom Mihajlovićem. Kako je on ostavio utisak na tebe i koliko te pogodilo ovo sve što se desilo? Pa, iskreno pogodilo me. Sad sam bio u Lisabonu. I samo od jedan put kad sam saznao, baš mi je bilo šok, baš smo lepo sarađivali dok je bio tu za reprezentaciju i uvek, čovjek je bio uvek i prespreman i jak psihički i tako, mislim, ne mogu da verujem da tako jedna bolest može da poremeti čovjeka i da se tako razboli, da nemam reći. Je li ima nešto, neki trenutak, nešto što ti je rekao što ćeš pamtiti, što će ti negde ostati, da kažem, u sećanju i... Pa ne znam, ne mogu da se setim sad da li je bilo nekih, Ne mogu da se setim. Tokom karijere beleži si velike uspehe i dobre rezultate u klubovima kojima si igrao. A ko je ljubav fejsa van terena? Znači... Šta voliš, šta te zanima van terena, neke hobije, nešto? Pa, van terena sam nekako, uvek sam, mislim, nema meni nigde, mene ne može da se vidi da ja negde lutam, da uglavnom sam porodičan čovjek, trening, kuća, volim da pecam, to mi je nekako, hobi pored fudbala, kad imam slobodno vreme idem da pecam, pošto i moj tata voli da peca, i tako da sam uvek pecao i to mi nekako, čim imam slobodno, idem u selo i na pecanje. Inače sam onako, povučen tip i porodičan tip, pravi onaj. Imaš i dosta tetovaža, vidim da voliš i tetovažu. Možeš da mi kažeš samo koja tetovaža ti ima, koje značenje neko? Pa imam, mislim, sve tetovaže koje imam, sve mi nešto znače. Imam i porodica, imam i oko karijere, i roditelje, i... Imam svašta, tako da uglavnom što mi znači porodica i karijera, da.